U teškim vremenima svako ko je spreman da pomogne je dobrodošao. Iako se predstavnici vlade i formiranih kriznih štabova bore da obezbede sve što je zdravstvenim ustanovama i njihovim zaposlenima neophodno, podrška i pomoć privrednika značit će mnogo. Neki od njih već su svako na svoj način dali određeni doprinos, a to će učiniti i Udruženje preduzetnika grada Užica. Pa mi smo doneli odluku da Udruženje preduzetnika u skladu svako sa svojim mogućnostima uplatimo određeni novac, međutim da ne bi to uplaćivali pojedinačno zdravstvenom centru, ja pozivam sve preduzetnike, oni koji su članovi udruženja i oni koji nisu, da objedinimo ta sredstva na našem računu i onda ćemo u dogovoru sa nadležnima iz zdravstvenog centra videti šta je najneophodnije. Ono što našem zdravstvenom centru u ovom momentu nedostaje je zaštitna oprema. Znači, oni će reći gde ćemo kupiti i kome uplatiti materijal, uglavnom za skafandere i za ostalu zaštitnu opremu, tako da ja znam da je teško svima u ovom trenutku, da mnoge kolege i ne rade, ali se nadam da ima određeni broj preduzetnika koji su se čak i sami javili i spremni su da odvoje određena sredstva da uplatimo. Udruženje preduzetnika ovom prilikom uputilo je još jednu molbu svim preduzetnicima i privrednicima. To je da pozovem sve kolege da ukoliko su mogućnosti da što manje ljudi otpuštaju, da zadrže radno mesto, jer svi znamo kako je posle naći radnika. Ja se nadam da će ovo relativno brzo proći, a mi treba da radimo i da živimo i posle ove epidemije. Preduzetnici i privrednici sredstva mogu platiti na tekući račun Udruženja preduzetnika, a u utrošenim sredstvima svi će biti transparentno i blagovremeno obavešteni. Za sve bližnje informacije zainteresovani se mogu obratiti na broj telefona 060 467 9944.